taksi me dobacio do autobusne stanice u Varaderu. Idemo da vidimo koji autobus vozi danas. Idemo negdje. Pogledajte vremena. Znači, 10 minuta me vozio 20 američkih dolara. Mi vozi. Evo ga ljudi, kupio sam kartu za Trinidad. Sad je 12:30, a autobus ide u 4 sata poslijepodne. Tako da idemo da istražujemo Varadero. Moramo da nađemo negdje onaj koko taksi. To je mnogo zanimljivije. Samo da stavim kartu. Ovi ovdje u Varaderu taksisti su jako bezobrazni ljudi, samo da znate. Ne znaju koliko bi uzeli para i imaju pravo da uzmu koliko hoće, to im je država dala tu mogućnost, ali su malo bezobrazni, baš jako puno naplaćuju. Znači, bukvalno mene su sad za 10 minuta vožnje naplatili 20 američkih dolara. Znači, duplo više naprijed nego što biste u Kanadi platili. Znate šta je najveći problem ovdje? Ja sam sad možda već u centru. I zamislite, pošto ja ne znam gdje je centar, razumijete? A ova ljudina mi kaže 5 američkih dolara, evo, za 2 minuta što sam peške išao. Nema. Hoće samo da nas prevare. E, to ne volim, ali ih razumijem, jer nemaju. Nesretnici. Šta je ovo? Idemo negdje nešto da klopamo. Ja sam ogladnio, ljudi. Moram samo da zapamtim ulicu koja je. Imigracija, travel agency, kafeterija, shops, optical service, banka, sve imate, restoran. Znači, restorani su tamo. Ili možda ima nešto i ovdje. Nemam pojma, ne znam gdje da ide. Jedan koko taksi. Vidite kako ovdje imaju prodavnice. Ovo mi ljudi, fancy grad. Varadero vam je fancy grad i ovo nije prava slika Kube. Sad tamo gdje idemo, to će da bude prava slika Kube. Samo da stignemo ako Bog da. Imamo da vozimo se. Imamo da se vozimo do tamo nekih 3,5 sata sa autobusom, domovački. A krećemo u 4, a ovdje u 6 pada mrak. Ja kad dođem tamo već da bude mrak. A nemam još ni rezervisan smještaj, nemam ništa. Znači, bukvalno sve moram da nalazim usput, to jest kad dođem tamo, jer ja nemam interneta. Ovdje nema interneta, ljudi. To je najveći problem. Evo i ova bakica vloguje, pazite ovo. Evo da vidite jednu kubansku kuću i ovdje vam rentaju sobe, piše, renta room. To je mi ljudi Kuba. Skroz zanimljiva, drugačija država. A pazite ovaj taksi. Ne znam da ste primetili da nema vozila jako puno. Doduše ovdje ih ima još dosta. Naprimjer, naspram drugih gradova. Ali negdje gdje dođete možete da šetate po putu, nema nikoga. Ne znam šta je tamo, izgleda kao da je okean. A pogledajte ovaj restoran kako su napravili. Samo što pada kiša, sad nema nikoga. Kad pogledate, uopšte nije problem da se snađete ovdje u Varaderu. Imate sve ovako napismeno i označeno sa strelicama, znači znakovi, gdje možete da idete. Piše vam na španski, engleski i ruski. Plaža ovdje. To ćemo sada provjeriti. Ovaj konj izgleda kao arapski ždrebac. Tako mi izgleda. Sad ne znam da li ovdje plaža ili šta je ovdje. Idemo da vidimo. Ako nas budu vijali,
onda nije plaža. E, šta je ovo? Nije Oral. Vidite ovo. Ovo je, kako mi se čini, public beach. Ali pogledajte kakvi su valovi danas. Eno, tamo dvoje mladi se kupa. I tamo, kao što možete da vidite, ima neko. Uopšte nije za kupanje, ljudi. Kao što možete da vidite, ja sam u duksericu. Ali eto, kad sam već došao u Varadero, da vidimo i ovu prelepu plažu. Znači, ovo su vam najlepše plaže koje možete da vidite na Kubi. Kažu da je Cayo Coco jako lepo. Ali ovo definitivno je nešto prelepo. Još kad je mirno sve. I sad je lepo. Pogledajte kako je tirkizna boja vode, a vetar duva i pravi ove velike valove. Možete da surfate, bukvalno kao da smo u Los Angelesu, a ne na Kubi. Takva nam je sedmica, šta da radim. Viva la Kuba! Gracias. Pogledajte gdje smo seli. Počela je kiša da pada. Znači, došao sam u ovaj restoran nešto za klop. Baš mi interesuje kakve su cene. Mislim da ću da jedem ribu. Beef burger, $14. Šta je ovo, $30? $35 pork chop. Mislim da neću ništa od toga da jedem. Hoću da jedem samo nešto iz mora. Ovo ne možete da nađete na Kubi, jako, jako teško. Pa sam odlučio da popijem jedan Red Bull. Imamo pogled na more. Hrana mora da bude dobra. Evo da vidite kako izgleda klopica. Sad ćemo da navalimo. Nema leba. Ovo su čisti proteini. Ako jedete ribu, na Kubi nemate problema, ali sve ovo ostalo je jako loše. Baš jako loše. Probamo hobotnicu. Ovo mi je definitivno najbolji obrok koji jedemo u Kubi. Za sve ove godine što sam dolazio. Nemam zamjerke za ovu klopicu. Ćao! Evo ljudi, klopao sam. 55 kanadskih dolara me izašla klopica. Znači, morski plodovi, veliki tanjir, vidjeli ste. Bilo je svega, baš se najao, još se ja zvezam kao nema leba. Ali da je bilo leba, ne mogu sve ni da pojedem. Cene su bukvalno kao i u Kanadi, jedino meni je ovo najbolje jelo, ljudi, koje sam jeo koliko god da dolazim na Kubu, baš mi je bilo fino. Idem sad ovdje da vidim ovaj Varadero znak, kao ja volim Varadero, nešto tako, ili ja volim Kubu, nemam pojma kako. A pogledajte dana, znači pada kiša čitav dan, baš nemam sreće, nema veze. Nismo od šećera i nije hladno, to je najvažnije, jedino kad malo vetar zaduva, e onda počne onako da nosi kišu, vodu na sve strane. Jeste da nije vrijeme najbolje, ali morate priznati da Kubu izgleda. Kako brije odavde, pogledajte ovo. Moram da bežim sa kiše, da mi se ova torba ne bi namočila. Imam stvari unutra koje mogu da se pokvare. Nosimo naočale protiv kiše. Kao što možete da vidite, ovdje je sve sređeno. Ulice su uređene.
ne kao kod nas, ali su uređene za kubanske standarde. Kuće su sređene, ima jako puno hotela, jer ovo je najpopularnije turističko mjesto na Kubi. Ili u Kubi, ne znam kako se pravilno kaže. Ja volim da kažem na Kubi, ne znam zašto. Zato sam odlučio da idemo malo više u unutrašnjost, da posjetimo Trinidad, Santa Clara, možda još neki grad, vidjet ću. Uglavnom da vidimo kako žive baš pravi Kubanci, jer ovo nije prava slika Kube. Jedna velika slika Che Guevara i ovdje Fidel. Ali ne znam šta je ovo. Koko taksi. Evo ovdje imate jednu pekaru. Ili kafeterija, ovo je kafeterija u stvari. Pekara. Ne znam kako se zove ovo drvo, ali skroz je interesantna. Nekako raste neartikulisano. I ima ih jako puno ovdje na Kubi. Bukvalno u svakom resortu možete da nađete jako puno ovakvih drveća. I evo vidim sad i ovdje. Što se tiče sigurnosti, na Kubi ne morate da se sekirate. Možete slobodno da šetate, nije toliko opasno. Jedino morate da se pazite prevaranata, džeparoša, to je manje više to. Evo jedno kubansko domaćinstvo, tri crne koke, dve grlice. To vam je to. Ima i petao. Crni. Sedi koka ispod drveta i nosi jaje. Sad sam bio ušao u jedan mali market, htio sam da si kupim vode, ali nemaju vode. Imaju samo piva, generalno alkohola, imaju ovako neka kratka pića, ruma najviše. I imaju nešto malo higijene, ne mnogo, ali imaju nešto. I to je to. Zamislite, nemaju vode u Varaderu. Mogu misliti šta je negdje dalje, jer ovdje morate dobro da pazite kad ste na Kubi, da pijete flaširanu vodu. Što možete da se razbolite. Jako popularno prevozno sredstvo. Ali je izbacio pivo iz kočije. Ajoj. Ali ovo nisu Kubanci, ovo su neki, ili su možda Kubanci iz Havane. Ovi se isto vozu. Dva sata je. Ja moram da budem u 3:30 na kolodvoru. Hola. So. Cohiba, quanto costa? Euro? Dólares. Dólares? 75. 25 piece. Oh no, yo necesito dos. Allá? Yeah. Are you open? Yeah. Closed? Try to open. Yeah. You can try? How? I show you. Kupio sam ovaj jedan magični boks, jako zanimljiva stvar, $3 košta sam. Prošli put kad sam bio u Havani, pisali ste mi zašto nisam otišao na baš onako pijacu sa hranom i da vam to snimim. Ljudi, problem je što to ne postoji na Kubi. Oni nemaju hrane u prodavnicama, a ne da imaju pijace, razumijete? Nemaju, jednostavno nemaju hrane i to je ovdje realnost i takva je situacija ovdje. Baš loša.
Evo odavde se isto vidi okean. Ovdje imate kao neke restorane, brze hrane, tako to izgleda. Ne znam dok li ću još da šetam, ali imamo vremena, možemo da idemo. Kaže, kuća piva, Casa de la Cerveza. Evo ovdje ima neka statua, ne znam o kome se radi, šta predstavlja, ne piše ništa ovdje. Ali izgleda cool. Toliko znam, toliko mogu da vam kažem. Mali pilići. Pa me ljudi došao su skroz na drugu stranu Varadera od autobusne stanice gdje sam šetao, ali neću da idem dalje. Ne znam šta ima tamo još, jer neću stići da se vratim na autobusnu, za kasnije ću na autobus. Idemo nazad prema autobusnoj. Sve manje više isto ovako izgleda, kao što ste imali priliku i do sada vidite. Ništa nema drugačije. Evo pogledajte jednu kućicu. Stavljene su rešetke i vrata i prozor i sve. I ovdje isto. Nije da je baš 100% sigurno. Što je sigurno, sigurno treba ovako da se uradi. E onda je sigurno. Krađe ima. Jer nemaju i onda kradu. Šta će drugo? Ovdje ima neki park, kao za djecu, možete da igrate golf, čini mi se. Tako je izgleda, napravljeno je ovako od betona. Možete da popijete nešto. Znači moram nešto da popijem, malo sam se iskreno preznojio, sad sam žedan. Posle kiše dođe sunce, ali dođe isparina, malo isparno. Idemo nazad na autobus. Mogu. Hola. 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 ¿Tienes una cerveza? Una cerveza. Cerveza. Sí. Sí. Bucanero. Mayave. Bucanero. Mayave. Mayave. No cristal. No, no tenemos cristal. Ok. Bucanero. ¿Cuánto cuesta? 280. 280. Oh, oh. Cubano. Mayave. Oh. Cubano cerveza, ¿no? Sí. Sí. Gracias. Okay. Probamos, ljudi. Mayave. Samo 4% ima alkohola, sigurno je nešto kao korona. Sad ćemo probati. Najbolje im je ono Bucanero pivo na Kubi, bolje čak i od onog Kristal. Kristal i Bucanero su dobri, ovo je nešto, ne znam, vodenasto jako. Nakon samo pola sata kašnjenja došao je autobus. Sad možemo da uđemo.
selu, nemam pojma kako se zove. Čisto malo da vidimo šta imaju. Pogledajte, ovdje ispred kuća prodaju alkohol. Jer to oni očigledno jedino imaju, cigarete i alkohol. E, mali kuca. Ovo je vjerovatno centar ovog sela, kao neka opština. Gaća na prodaju. Evo jedan vojnik, Kubanac. Dvojci. Evo vam jedna zgrada građena po sovjetskom stilu. Ali ne vole ove zgrade. Znate zašto? Zato što im nisu uradili lift. Kaže, nema lifta. Ljudi, ovi burazari staju svaki pola sata negdje. Kakvi kraljevi. Vidite, imate banane. Paradajz. Hola. Kupusa. Ima i konj. To. Hola. Una cerveza. Vjerovatno ovi vozači znaju gdje ima voća i povrća i onda oni stanu i iskoriste to. Ali najjače, sad smo bili stali i ladno likovi, no iznose dva kanistera iz nekog dvorišta. Ne znam šta će im to. Ono je bilo prejako. Ovo je neka vjerovatno farma, ne znam šta je ovo ovdje. Farmeri prodaju odmah ovdje, jeste. Tamo imaju vjerovatno nešto, ovo sve što sade i onda ovdje ispred prodaju. To je to. Snalaze se Kubanci. Živjeli. Ali ovo nema nigde. Bukvalno ovi vozači autobusa kao mi kamionđije, kao ono stane, ide da vidi šta ima. Šta ima veze, kad će mi stići, onda se ja kao čudim. Jebote, kasne, kao, znaš. Naravno da kasne, ali boli rade svoj posao. Pokušavaju da se snađu i to je to. Ovo je jedan od načina kako Kubanci putuju od mjesta do mjesta. Voze se ovim kamionima. Evo, napravili smo još jednu pauzu, 25 minuta imamo pauzu. Zamislite vi gdje se ja morao da dođem u srce Kube da bi našao vodu. I ovdje zamislite u ovom frižideru, na ovom kolodvoru malom, ne znam ni kako se zove ovo mjesto, ne znam ništa ljudi. 120 pesosa košta voda. Šta sam primetio dok sam se vozio? Znači, ova država ima jako veliko potencijala i stvarno je šteta što ljudi ovako žive. Evo, na primjer, oni tamo dečki, ali ne samo oni, nego svuda, znači jedno tamo, ne znam, možete da vidite, daleko je malo. Ljudi čekaju na stanicama satima da bi zaustavili autobus ili na primjer, neki kombi ili bilo šta, ili neki auto da stane, pošto nema autobusa, nema ništa. I mi evo vozimo, ovo je meni smiješno, svaki pola sata stanemo tako na neki odmor i to je to. Ali ima ogromnog potencijala i stvarno šteta što ovi ljudi ovako žive i da ne mogu ovi političari drkavi da se izdogovaraju i da pomognu ovom narodu, znači ovo je strašno. Ne znam šta je ovo, je li ovo neki bunar? Da vidimo. Nije. Ovo je kao uređeno, a ovo je napravljeno kao neka šahovska tabla. Evo vidite ove kamione, u tim kamionima, gore u prikolicama prevoze ljude, kao autobus. To je njihov autobus, zamislite vidite. Evo ljudi, da vidite pogled iz mog hostela. Nalazim se u Trinidadu, stigao sam sinoć u 11:30. Znači u 11:30, 8 sati smo skoro putovali iz Varadera do Trinidada sa autobusom, ono je bio show. Stigao sam ovdje i do 11:30 sam tražio ovaj hostel, pošto su svi bili zauzeti. I
preko puta sam zvonio bio, izađe čovjek, kaže probaj ovdje, ali ovdje nije pisalo da je hostel. I ja probam, i ono neka bakica ustane, kaže jeste, ima jednu slobodnu sobu. Znači ovako, tu je ulaz, ovdje imate jedan kret, ovdje imate drugi, malo je sve nešto pinki, ali jebi ga, naspavao sam se. Ovdje imate sef, znači ako ostajete više dana, sigurni ste, ako imate neke vrednije stvari, stavite ih u sef i to je to. Imate, vidite, ormar, imate vešalice, znači jedan mali krevet, jedan malo veći krevet, ne znam koja su to veličine kreveta, soba je uredna, čista, znači da bi reč rekao, imate ovdje ogledalo jedno, ogledalo drugo, ogledalo treće, možete da se gledate koliko god želite, ovdje je kupatilo, to je to, sve uredno, čisto da bi reč rekao. Ovaj hostel je inače u kući je napravljen, ima žena veliku kuću i gore na spratu, ima dve ili tri sobe, nemam pojma. Uglavnom svaka ima kupatilo, sve imate u poolu i to je to. I sad je ona ta bakica meni rekla ako ja želim da imam doručak, da mogu za $5, ali ne znam da li hoće da primi kanadske, pošto nemam američki, imam nešto malo američki, tako da ću morati da je pitam. Ako hoće da primi kanadske, imam ovdje doručak, pošto će ona kao da mi pripremi jaja, kaficu, sve po redu kako ide. Tako da idemo da je zovemo bakicu, da vidimo gdje je, šta radi i da nam priprema doručak, ako se dogovorim. Toliko sam bio sinoć umoran da sam zaboravio da napunim ovu bateriju. Što dopunjavam baterije, sreće pa sam ih napunio već juče. Ali eto, nisam sinoć stavio ovo i sad ne znam na koliko je, eto na jednoj crtici. Valjda će se stići napuniti. Jer ovo mi pomaže, znači da napunim telefon i baterije i sve. I moram da tražim od bakice internet, Wi-Fi. Da, pitao ja nju sinoj da mi da internet. Kaže ona, no, ne može, oni plaćaju to puno. Kaže, ujutro tek može na malo, kao i to je to, ne može puno, tako da znate. I da, $25 američkih je noćenje u ovakvom hostelu. Imamo i ovdje prozor, ali se ništa ne vidi. Ovdje ćemo, ljudi, da imamo doručak, dogovorio sam sa bakicom, $5. Dao sam $5 kanadski i to je to. Nemamo američki više. Bakica strikna odmah, sinoć ja došao, meni se duša spava, ona meni, imam i doručak ujutro i ako hoćeš sljedeću noć, kao, kod mene nema mjesta, ali imam kod moje rođake, odmah da te prebacim kao top kuća, ovo ono, nahvalim, inači, kao da njena. Rekao, bakice, mojne sad, ujutro ćemo da pričamo, moram da spavam, duša mi spava, ono, bio pola jedan, ja umoran, ceo dan, znači se vozi u onom autobusu, drndo se, ali ona vožnja, ono je, ne daj ti Bože, ja ne znam ljudi kako oni voze uopšte, svaka njima čas, prvo ne rade, pada kiša, ne rade im brisači, a nema linija na putevima, pa to sviraju, pa to, joj, kad sam ja samo živ i zdrav stigao do ovdje, a valjda su oni navikli to tako, baš bio šo. Evo da vidite, moj doručak. Ovdje ima leba, imamo gusti sok, ovo je kafica jedna, jedno jaje, malo avokada, malo paradajza i to je to, i ovdje ima malo margarina. Prijatno, ljudi. Moram da ih pohvalim za dekoraciju, svaka im čast. I ljudi, idemo u istraživanje Trinidada. Da vidimo šta ovaj gradić nudi. Iako smo doručkovali, morat ćemo negdje nešto da pojedemo. Čisto da vidimo kakva im je klopica. Evo da vidite jedno konje. Ovo je taksi, nije taksi, ne znam. Koja je razlika šetnje sad, danas, to jest po danu i noćas kad sam šetao, dok sam tražio motel. Nije baš bilo prijatno, pogotovo
ima jako puno ovih sa motorima. I rekao mi je vozač, pošto video da snimam, da pripazim na kameru kao kad dođem ovde, jer znaju tako da se voze njih dvojica na motoru i samo iščupaju ti torbu ili nešto, na primjer ako imaš ili kameru ili telefon u ruci i samo nastave da voze. Tako da sam stavio bio kameru u torbu i ovaj ruksak sam bio osigurao skroz da mi ne mogu da ga skinu i to je to. Ali ovako kao da se ne plašim kriminala i toga, pošto je siguran je grad, jer je turistički, jako je turistički grad. Evo vidite, jedan Mercedes. Ovo je neki glavonja, sigurno. Kao što možete da vidite, ja sam spavao u srcu Trinidada, znači bukvalno 2 minuta pešaka od glavnog trga ovde. Evo da vidite kako izgleda. Lepo je sređeno. Imate ovako cveće, neke ruže, ne znam šta je ovo. Uglavnom, najvažnije stvari što je lepo vreme, nema danas kiše kao juče, možemo da slobodno šetamo. Ovde izgleda kao da je neka pozornica, verovatno se kad se održavaju neke svečanosti u gradu, pa bude neka predstava, tako mi to izgleda. Kul su napravili što je izbetonirano, nije od dasaka, ne može da propadne. Zanimljiva stvar sa Trinidadom je što je, to je stari gradić, nije velik gradić, ne znam koliko tačno ima stanovnika, ali znam da je sagrađen za vreme kolonizacije, kada su dolazili Španci na Kubu i onda su gradili sve, znači napravljeno u neobaroknom stilu. Ovde s ove strane imamo i Berostar, to je, ima restoran i hotel. Ovo je kao malo elitniji hotel, nije kao onaj moj motel gdje sam ja odseo. Kao što možete da vidite, u gradu nema jako puno vozila. Pretežno se voze na struju, ili voze motocikle, ili voze bicikle, ili piče sa kočijama. Pogledajte kakav im je put, znači kompletna cesta je sagrađena u kamenu, pravljena je u stvari u kamenu. Sad ne znam da li je ovo ovdje možda popravljano, čini mi se da jeste, ali nemojte me držati za riječ, dok tamo gore gdje idemo izgleda više kao prirodno, kako je od početka napravljeno. Problem je kad se ovdje u centru grada, što ima jako puno ovih prodavnica i onda puštaju muziku, moram da bežem odatle radi copyright. Ali pogledajte Peugeot, 405. I to je taksi. Idemo ovdje u prodavnicu, ja mislim da je ovo prodavnica, ali imaju vode? Imaju vode. Hola, tienes agua? Sí. Agua ya, completo, María. Era ser el taxi ocupo, eh. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Cuánto? ¿Dos? Cuando viene el banco, le voy a dar unas aguas grandes ahora. Gracias. No, gracias. ¿Y la mujer qué? Ljudi, ja ne mogu da verujem da sam pronašao vodu. Zamislite vi koliko se ja sretan sa što sam našao vodu. Juče bukvalno sam se morao da vozim pola dana da bi popio vode malo. Evo pogledajte, ovo ja mislim da je prvobitno stanje puta kako je građeno. A mislim da je tamo ono popravljano. Mislim da je dodavano malo betona, asfalta, kao, u stvari baš betona, kao i ovaj pločnik. Vidite kako izgleda. Izgleda skroz cool. Ja sam obukao duksericu, ali je vruć. Već ima preko 25 stepeni. Pogledajte šta je zanimljivo. Gdje god krenete, sve izgleda isto. Ne znam gdje bi najbolje mogao da idem. Mislio sam da idem i na plažu, ali plaža je udaljena od grada
nekih pola sata. Tako da ništa od toga, vjerovatno neću da gubim vrijeme. Jer ako se budem još i kupao i to sve, neću stići da odradim sve ovo što sam zamislio. Ne znam da li ste primetili, ali ovdje su svi osigurani. Osigurali su i vrate i prozore sa rešetkama. Evo, pogledajte ovu drugu stranu. To jest, vrata nisu u rešetkama, vrata su ova debela. O, kako ovaj trči mali. Mali aligator, to jest gušter. Ja sam rekao, ako nema u Varaderu vode, da neću moći da pronađem, ali sam se prevario. Znate šta? U Varaderu dolazi jako puno turista. I tamo je potrošnja najveća. I zato fali i vode, i hrane, i svega. Bukvalno u gradu nemate vode da kupite, razumijete? A zamislite onda i u ovim hotelima, resortima i to. Pogotovo. Tako da, malo je zeznuto. Idemo ovako da prošetam sad ovom ulicom. Ovdje nema toliko tih prodavnica. Nema restorana, nema kafića, nego žive lokalci, baš da vidimo kako Kubanci žive, kako izgleda. Će me pogazi još ovaj s motorom. Imate pivo, kristal, 210 pesosa, ovo je kola neka 160, 160, ne znam šta je ovo, ovo je 180, neki orange juice, 170, Holandija, pivo. Znate kako, kogod dođe u Trinidad, gledao sam par videa, svi se fokusiraju na istoriju, na zanimljive lokacije, na plaže, na više onako turističke atrakcije. A ja sam odlučio da malo prošetam ovdje gdje nema turista. Ovdje gdje žive obični ljudi i da vidimo kako to izgleda. Šta oni rade, čim se oni bave. Ovaj prodaje hleb. Evo vidite kako žive ovdje. Ovdje su im kuće. Valjda neće niko da me opljačka. Rekli su da neće, ali opet treba da budem oprezan. Evo imaju i televizor. Vidite, čim ste izašli iz centra grada, odmah je više to nije toliko uredno i nije toliko sređeno kao na primjer u samom centru. Evo, prodaju ovdje šampone i ne znam šta još. Ovo je jedan taksi. Vidite ovdje gdje smo došli, gdje su lokalci. Su puno manje ove kućice, ali su isto osigurane u rešetkama i svemu. Tako da, moraju da se čuvaju ljudi. Vidite ovdje, nije uređen put, kao na primjer gore. Baš kupim poglede, prolazim ovako sa kamerom i pričam neki čudan jezik. Ovdje se osjeti na svinje ljudi, ali ozbiljno, nije za jebancije. Ovdje se osjeti na svinje, ovdje je vjerovatno kanalizacija. Ja ne znam da li je neko ovo snimao, ali eto. Ja ću da budem prvi. Ovo ovdje je kao neka reka. Ne znam šta je. Hola.
jako mi izgledaju ovi ljudi umorno, napačeni. Servisio de pediatrija, znači ovdje je pediatrija, a ovdje je bolnica. Hola. Ova baba šalje puse i viče bonito. A u, pogledajte ovdje. Evo ovdje imate kao jedan market. Ovdje se prodaje voće, povrće. Hola. A kako im loše izgleda ovo voće. Kako izgleda, tako je, tako bi i okusa, iskreno. Pogledajte ovdje kako je propao asfalt. I ovdje se sve baca. I salate i svega. Evo da vidim kako izgleda jedna pijaca ispred kuće. Prodaju se gaće, neke zdelice. Ovo sve izgleda kao da je korišteno. Igračke, pogledajte ovo. Već su korištene, ali oni ih upakuju plastiku i to je ponovo prodaj. Konac, papuče, vešalice. Evo, pogledajte kako to izgleda na kuli. 1900 pesosa Nike. Nike i Adidas. Ali pogledajte ovo kucu gdje se popeo. Ovo je show. Ej, Rambo, pogledaj ti gdje odiš. Pa gdje ćeš na krov, čovječ? Ovdje je frizerski salon. Da se nisam obrijao jutros. Ola, ola. Baba šalje puse, baba je poludela. Baba se vratila u pubertet. Da se nisam obrijao jutros, mogu se otići ovdje da me sa onom mačetom izbrije. Ali jebik, nisam razmišljao o tome. Idemo dalje. Diez minutos. Sí, ok. ¿Cuánto costa? Eléctrico. Ya, ¿cuánto costa? 10 minutos. 10 minutos. ¿En pesos? ¿En peso cubano? Cubano. 10 minutos. Mil. Sí. ¿Mil? Sí. Ok. Ok. Okay. Where are you from? Croacia, vivo en Canadá. Oh, Canadá. Muy bonito ciudad. Sí, sí. ¿Hablas inglés? Poco. Pocas palabras. Ok. En italiano, un poquito más. No problem. Mucho, mucho. Long. Sí, sí. Este es todo Cuba. Todo Cuba. Sí. Es todo Trinidad. ¿Pero hablas bien español? Poco. Poco. Esta es una school de primaria. Oh, school de primaria. ¿Viste cómo se ve toda la playa? Oh, sí. Tamo je škola, obavezna, ona, osnovna. Škola de primaria i sekundarija. O, tamo je ova neobavezna, srednja škola. Ljudi, ja znam da jako puno vas želi da imate prevod, ali odmah je mnogo što ja ne znam kako da radim prevod u editu. Pokušao sam jako puno mi vremena oduzima, kad budem naučio, onda ću da radim, a i pokušavam ovako da ne pričam toliko ni na engleski ni na španski. Una de las cosas más importantes del turismo en Trinidad. Ok. ¿Ves? Todo lo recorrido, una parada aquí. Ok. Ako želite nešto ovako keramičko da kupite, kaže da je ovo glavno da... Glavno mjesto u Trinidadu, gdje možete da kupite. Homemade, sve.
Raúl. Raúl Castro. Sí. Tú ves, importante visita. Oh. Aquí. Svi glavonje, evo ovaj Raúl Castro, svi su došli poznati ovdje da posete. I evo ja sam došao da vidim ovo, ali ne mogu ništa da kupim zato što će da mi pukne u torbi, pošto imam samo torbu. Samo drvenariju mogu da kupim. Esta je la vasija de la canchanchara. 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 Trago, tipico Trinidad. Oh. Primetio sam da oni ovdje rade sve od drveta. I ovako keramičke. Gracias. Quiere que ponga música cubana, no? No música, copyright. Evo vidite, još jedna mala trgovinica sa povrćem i voćem. Uložen. Devojka nema nogu. Ke? Okay. Oh, ke. Ha, keka, ova kako prevozi tortu, jeste vidjeli ovo? Hoy, now, actividad, la fiesta, okay. Finito de año. Oh, finito de año. De school. Sí. Hoy? Sí, hoy, now. Znači, slave imaju feštu zato što se završava škola. Poslednji dan, danas. Dolaze ferije. Ali pogledajte kako oni vreme imaju u decembru. Ljudi, danas je 22. 23. decembar, ne znam nija koji je. Ugate otro toke, te lo vam da prat. On pipa. House. Blue. My house. Oh, that's your house. Blue. My house. Okay. Ovdje on živi, kaže. Ovo je plavi. Opa. Vamos a la Plaza Santana. Si. Nije interesantno. Pogledajte ovdje kako ovo izgleda. Evo ima čovjek garažu. Evo da vidite malo van centra. Vidite, ovi putevi su katastrofa. Ali verujte mi, ni putevi tamo gdje sam jučer išao sa autobusom nisu ništa bolji. Kad mi bubrezi ljudi nisu poispadali. Ko zna, možda i jesu. Šta je? Vidite kako se igraju deca, svi po ulicama, svako sa svakim, evo još jedan frizer salon, šišaju se, prodaju ove krletke za ptičice. Lepo je ovo ovako da vidimo malo kako žive braće Kubanci. Nuevo en Trinidad, hace un año, la fábrica de cerveza. Oh, fábrica de cerveza, sí. Cristal, Bucanera. No. Cerveza artesanal. Ah, artesanal. Similar a Alemania. Oh, ok. Primo, ¿tienes cerveza ahí? Ah, no hay electricidad. No hay electricidad. Hay cerveza, pero no hay electricidad. Pero amigo, Trinidad, Triplaza. Ok. Santana. Santana. Santana, here. Aquí. Parque Céspedes, centro y Plaza Mayor, la historia. Ok. Dime vida, no hay electricidad, no se puede tomar una cerveza ahí. La luz, está el carajo. Ay, hijo. Evo da vidimo ovaj trg. Na ovom glavnom historijskom smo bili, a na ovaj me sad dovezao. Ovaj trg se zove Santana. Ima ovdje jedna crkva i ovo je baš jako stara crkva, mislim da ona nije u funkciji. Nema krov, nema ništa. Ali izgleda jako cool. I ovdje je ovako jedan mali trg. Nema puno toga, ovdje ima par klupica samo. Ima ova jedna statua. Esto lo primero, sí? Que era una prisión. Oh, prisión. Sí, anterior. Okay. Una cárcel y después fue un almacén de alimentos. Okay. Y entonces después la polivalente como un restaurante y ahora now casa de cerveza. Okay. Znači ovo je bio pre zatvor, pa je onda posle bio restoran i sad su ga preuredili i sad je kuća piva. I znači ovdje prave pivo, casa cerveza se zove, znači kuća piva, ali nemaju struje i ne mogu da probam. A htio sam baš da probam jedno.
neki drugi put. Vamonos! E, sad ga burazer prži. Oho! Race, race! Au, što kočnice škripe, ljudi. Ovo uopšte nije bilo sigurno. Ali zašto bi Čiča prošao kroz vrata kad možda preskoči preko zida? Ne znam jeste vidio gdje je. Migo, stop, una foto, stop. A ti? Ja. Evo vam je državna nacionalna fabrika cigareta. Ovdje se prave cigarete kubanske. Cubano, tabaco. Stari zanat, čišćenje cipela. Sednete i očiste vam cipele. Mogao sam ja moj patik. Jako mi je zanimljivo ovo što ovako kroz prozore stoje naslanjeni i pričaju tako sa ljudima. Nisam ga razumio šta je ovo, ali jebi ga. Ovo je jedna mula. Evo ga ljudi, završili smo vožnicu. 1500 mi je čovjek naplatio za neki 15 minuta, što smo se vozili 20 možda malo po gradu, i vratili smo se ovdje u centar i dogovorio sam se s njim da se nađemo u 2 sata ovdje, da mi pomogne da se prebacim u neki drugi grad. Ja hoću mnogo toga da vidim, razumijete? A imam jako malo vremena, tako da moram da budem jako organiziran. Ali šta prvo moram da uradim? Prvo moram da stavim telefon na punjenje i onda moram da idem da si kupim internet, mislim da imam ovdje tamo. I to je to. I onda ćemo negdje da malo... I moram da se presvučem. Moram da se presvučem pošto sam mokar. Preznojio sam se. Evo ga ljudi, ovdje iza mene sam išao da kupim internet. Dobijete ovako kartice. Uzeo sam 2 kartice po 5 sati interneta. Inači, čekajte da vam kažem tačno kako se zove. Etexa, znači gdje god imate Etexa, to vam pretežno na ovim trgovima. Dođete ovdje i prikopčate se na Wi-Fi i to je to. Platite jednu karticu od 5 sati, 150 kubanskih pesosa. Nije puno, ja sam uzeo 2, imam 10 sati interneta i to nije samo u ovom gradu, nego u celoj Kubi. Gdje god dođete na Kubu, znači u bilo koji grad dođete na trg da imate Etexa internet, Wi-Fi, u stvari možete da se prikopčate, tako da nije loša stvar. E, ovo je jedan supermarket na Kubi i pogledajte ovo, imaju neke makarone sa sirom i pretežno je pivo. Znači, prodaje se rum i prodaje se pivo i to vam je to, manje više. Da vidite čisto kako izgleda. Quanto costa una cerveza? Ej, moj rekao. Pesos? Es pesos o tarjeta? Tarjeta, solo tarjeta, no cash. No cash. No cash. ¿Cuánto cuesta? ¿Pesos? 450. Gracias. Wow, pogledajte ovoga.
šta je problem, svi me traže pare, znači gdje god da dođe svi me traže pare. Date nekome 100, 200, 300 ovih pesosa i onda svi nagrenu na vas, to je veliki problem. Najgore je što nemam puno keša, ne mogu svima da dam. Da vidite, autobus školski, kako izgleda. Meksikana, Meksiko? Meksiko pizza? Pizza Mexico. Pizza Mexico? Quanto costa? Pesos? Ahora no tenemos. Oh, ahora no tenemos. Ah, que, porque que... no hay queso. Oh, no hay. Ok. ¿Qué tienes? No, ahora solamente refresco. ¿Solamente? Refresco. ¿Qué es? Porque las pizzas se finí. Evo, mogu se sad da vidite. Ovo je realnost na Kubi. Znači, bukvalno, tamo vam je centar grada. To jest, ovo je centar grada. Vi uđete ovako u restoran i nemate, u pizzeriju nemate ništa da jedete. Imaju samo pivo i Coca-Cola. Zamislite vi to. Like beef steak or... Beef steak, ja. Yeah. Beef steak. Kubanska supa, da probamo ovo. Ovo je neka kupus supa, ali nema puno kupusa, fali malo kupusa. Evo da vidite kako izgleda. Imate biftek, steak, medium well done, znači srednje, dobro pečeno, riža sa grahom i imamo salaticu. To je to. Ne mogu da kažu ništa. Nema ukusa, jednostavno oni to ni ne sole, ni ne stavljaju začin, ništa. To mi jedino fali, onako malo začin, ali ovo ostalo ovako, jestivo je. Inače bude nejestivo, kad nema. Salata je sveža, to vidim. Riža uopšte nije loša. Što se tiče klopice, ljudi, uopšte nije bila loša. S obzirom na kubanske uvjete, znajući da nemaju ništa, vidjeli ste onaj prvi restoran, pizzeriju, ne znam šta je, sam ušao, prodaju samo pivo i Coca-Colu, sok, a kad sam prešao preko, bilo mi glupo, pošto sam ušao sa pivom, jer sam bio kupio ranije, pa sam tražio kao jel imaju pivo, nisu imali, zamislite, ali su imali hranu, tako da, rekao, jel mogu ja da pijem ovo pivo, ma kao ok, no problem, tako da ono, ako idete u neke restorane, slučajno imate pivo u torbi ili nešto, neki sok, pošto oni nemaju da vam ponude, razumete, ovi imaju hranu, na primjer, ovi imaju piće i to vam tako funkcioniše ovdje na Kubi. Sve je drugačije nego ono što smo mi navikli. Ali klopa, iznenađujuće, mislio sam da neće da bude ukusna, malo im opet fali onako začina što smo mi navikli, ali bilo je ok, sve se pojao. Evo ovdje imate kubanske cigare. Hoću da kupim jednu veliku. Hola! Hablas ingles? A little. A little bit. Yeah, I want to buy one Cohiba. Do you have big Cohiba? Do you have a Monte Cristo or something? Monte Cristo, yes. Monte Cristo, number 4, the classical size and petit. And case? Sheuma. And do you accept Canadian dollars? Canadiense? Por 1% por encima, sí. Sí, por la tasa de cambio. Por la tasa de cambio. La tasa de cambio del canadiense es casi 260, el dólar a 260 es una tasa de cambio. Casi siempre por 10 dólares es canadiense. No first time. Ah, yeah. Yeah. This is my 4th, 5th time in Cuba. No, but smoke. No, smoke. Smoke always. Cuba. And do you have lighter? No lighter. Yes, I need everything. Ogromna je razlika kad kupite kubansku cigaru ovako iz prodavnice, gdje znate da je 100% iz tvornice, nego onu kad kupite na ulici gdje vam prodaju pod kubansko. A nema veze sa kubanskom, to jest ima, ali je neka klasa žnja. Ja se ne razumijem u cigarete, ali ova je puno bolje, onako, i gori, prvo gori, znači bolje, drugo, vidi se da je pravi list, da je smotan u jednom komadu, i to je to sve što ja mogu da kažem. Ali ne valja ni jedna ni druga, uglavnom, ako ne morate da pušite, nemojte, ja sam ovo više iz zajebancije uzim.
¿Qué es eso? Esto es el poder popular. Oh. El partido. Oh, okay. El gobierno. Oh, okay. Okay. Esa máquina. ¿Máquina? Eso es un taxi, mira. ¿Tres? A ver, tres y dos que tienes cinco ya. Sí. Tres pasajes. Vamos, entramos, vamos, entramos. Faltan tres people más para el car lleno. Sí. ¿Ok? ¿En cuánto? ¿Cuánto está diciendo él? $3,000. $20 canadiense. Sí. $20 canadiense. Sí. Ok. Ahí grabando la muchachita que lleva la muchachita que está aquí en la primera de... y yo lo puedo para que vaya grabando ahí. Te pones adelante la ventanilla. Okay. Okay. Bueno, amigo, gracias, amigo. Suerte. Suerte. Mucho gusto. Chao. Chao. Hola. Adelante, adelante. Aquí. Ya yo lo bendí, no puede irte nada que tú. Sí, adelante para que vaya. Digo, hola. Lo vendí hasta en 15 mil pesos para comprarlo. ¿Cómo te llamas? Darian. Darian. ¿Y de medalla? ¿Tú estás en la casa? ¿A poco de tu policía está? Pero tú vas a salir o algo, ya tú te vas. Esperamos ahí, ya yo voy para hacer un distinto, pero ¿y cuánto tiempo necesito tu Santo Espíritu? Como una hora. ¿Una hora? Una hora, 20 minutos, una hora y media. Ok. Yo no trabajo aquí. No, juega por arriba y jálalo. Por ahí. Aquí. Jala, jala. Estamos. Yo voy para allá, para la casa. Ahora cuando yo voy a dar una jala, una mano. Pitao sam ih u koji grad je najbolje da odem. Rekli su mi da idem, ako želim da vidim nešto slično kao Trinidad, u Santo Espírito. Isto je mali grad, kolonijalni je grad, lepo je uređen, slično nešto ovako i želim to da posjetim. Idemo da vidimo šta se tamo dešava. Ovoj devojci samo da je istovarimo i dedica. Darijan.
Ljudi, evo stigli smo u gradić koji se zove Sancti Spirito. Ljudi nam je izbacio, valjda u centar, nemam pojma. Uglavnom, ovdje je autobusna stanica gdje mogu sada odem da pitam kad imam autobus. Ovdje je neki spomenik perioda kolonializacije 1514-1898. Evo imate neka imena, vjerovatno veoma značajna na svakom od ovih, nazovimo ih, stubova. Idemo sad na autobusnu stanicu za svaki slučaj da pitam kad imam autobus i onda ću najvjerojatnije da zaustavim koliko taksi ili ovaj neki mali taksi, bicikla, taksi, kako god, da nas odveze, to jest da me odveze do nekog hotela ili motela. Hola. Yo quiero ir mañana a las de la Santa Clara. ¿A dónde es? Okay. Gracias. ¿Cómo estás? ¿Hablas inglés? No. No, español, ok. Sí. Yo hablo poco, no mucho. Bileto para Santa Clara para mañana. ¿Qué tiempo? ¿Cuánto cuesta? ¿7 de la mañana? 7:25. Ljudi, preživio sam. Znači, stavili onu sisojku pored mene. Onaj ljudina, iza mene neki lanac, minđuše, kao da je obegli zemunac. Ovaj vozač, nikako mu nisam ništa vjerovao. Jedino mi onaj deda bio neki outsider. Nije mi pripadao ovoj grupi ljudi. Ali eto, preživio sam, dovezli su me na pravo mjesto. Kažu da je ovo jedan stari grad. Ali ne znam gdje da idem, ovdje mi sve izgleda kao da su lokalni ljudi. A moram da idem da nađem motel ili hotel. Možda je najbolje da pitam nekog. Buscando un hostel. Un hotel. Hostel. No mucho dinero. Un hostel. Local, sí, aquí. ¿Sabes? No, ahí sabe, no. Hola. Yo buscando un hostel. Un hotel. Hostel. Vamos aquí al de aquí de... Enfrente al hospital. ¿Ya? Sí. Vámonos. ¿Cómo te llamas? Jorge. Mucho gusto. ¿Sí? Rent room. ¿Este no es siempre aquí? ¿En cuánto cuesta hotel? Dovezome ovdje su neke sobe. Ali ne znam da li imam ono sam sobu, pošto hoću osim stvari, to mi je najgore. Tako da idemo negdje dalje. Možda nađemo neki hotel ili nešto bolje. Ovo odmah na ulazu mi ne izgleda kao da je nešto sigurno. Ništa se ne dešava.
Iza mene je moja soba, to je soba koju sam iznajmio. Inače, ova soba, hotelska soba, košta 15 američkih dolara noći. Idemo brzo i jednostavno da vam pokažem ovu sobicu. Pogledajte vi ova vrata. Ova vrata su napravljena 1890. godine, moja procena. Duplo su znači višlja nego ova naša regularna vrata što se danas pravi. Zgrada, to jest hotel, je građen u baroknom stilu. Evo imate ovdje slike kako to otprilike izgleda izvana, ali pokazat ću vam kad budem izašao. Dobijete ovako dva kreveta. Imate ovdje jedan radni stol, ogledalo, mali televizor, doduše nije veliki, ali ni ne treba ni televizor izgleda. Imate jedno veliko ogledalo tamo. Ovdje imate jedan stol, dve stolice. Kupatilo. Jedno ogledalo, umivaonik. Ovdje imate ormar i ovdje vam je tuš kabina. Ovo je definitivno najbolji hotel u kom sam odseo otkad dolazim na Kubu i najjeftiniji. Znači, ovaj hotel samo 15 dolara košta. I pogledajte ovaj balkon. I evo, pogledajte ovaj pogled. Ja nisam dobio internet i nisam uspio da pročitam ništa o ovom mjestu. Ne znam čak ni koliko ima stanovnika, ali uglavnom ovo što sam imao priliku da vidim dok sam dolazio do ovde, izgleda jako interesantno, tako da ćemo da idemo malo da istražujemo. Hola. Evo da vam pokažem kako izgleda ovaj hotel. Pogledajte vi ovo. Ovo je baš stara građevina. Pogledajte vrata od soba kolika se. Kao da sam u nekom kraljevskom apartmanu. Pogledajte ove stepenice. Kako su gledali na detalje ovako. Na zidu da imaju. Da nije prazno i da izgleda lijepo. Pogledajte. Baš izgleda cool. Sve ovako u starom stilu. Opušci od cigara, znači možda se puši ovdje. Ja to nisam znao, na primjer. Pogledajte ovo. Wow! Ja sam baš oduševljen, ljudi, sa ovim hotelom. I košta samo 15 dolara, zamislite li to? Ništa, ljudi, idemo lagano do grada. Evo vidite kako izgledaju stepenice. Sve je znači urađeno. Davne, 1800 i neke. Možda čak i starije, ja lupom glupo se, nemam pojma. Znači u srcu hotela imate ovakvu fontanu. Evo ovdje imate neke klopice. Zato. Ovdje imate WC, baš izgleda moć. Si? Muy bien, muy bien. So, internete, no internete? No, no, no. No, ok. After. Ne znam, ljudi, gdje da krenem. Krenut ćemo ovdje gdje ima najviše ljudi. Tražimo neku akciju, da vidimo šta se dešava. Ja sam mislio sutra da idem da pogledam neku plantažu cigareta. Kako se sade i kako se to sve pravi, možda da posjetim neku fabriku, ali šta je problem? Problem je što imam sutra u 7 autobus za Maradero i posle nemam ni jedan. Čak nisam siguran, hteo sam da stanem u Santa Clara, nisam 100% siguran da ću imat vremena da stanem u Santa Clara. Samo sam hteo u Santa Clara jedno mjesto da posjetim, ali vidjet ćemo, nemam pojma. Šta sam zaboravio da... Policija. Ladno, znači, ladno mi policija, ja prelazim ovako, ilegalno, ne znam u stvari jel mogu ovako da prelazim, valjda mogu. Ovdje se nešto zapalilo, šta se ovdje dešava? Nešto se puši. Ovdje je Hotel Plaza, ali nije u New Yorku, nego u Sante Spirito. Hotel Plaza, Sante Spirito, zamislite. Zamislite da se ovdje snimi film sam u kući, koliko bi ovaj hotel bio popularan. Na primjer, kubanski sam u kući. Ili sam na Kubi. Rekli su mi da na svakom trgu imam internet. Baš me sad internet vidi ima. Ali ja nemam
ja nisam ponio moj pasvord. Mogao bi da uzmem taksi ili koko taksi ili nešto tako slično, da idem malo brže, jer hoću da što više toga snimim, da možete da vidite. Vidite ovako kako internet dobijete, morate sad da ukucate vaš, vaše kao ime, to jest koje dobijete tamo i pasvord i to je to. Iako sam ga već ukucao, znači moram opet, ne znam zašto to da. Svaki put morate da ukucavate, svaki put kad vam izađe iz interneta. Ali vidite, uzmete taj internet i znači svaki put kad dođete ovako na trg, možete da koristite Wi-Fi, da koristite internet, što nije loše. Mislim, daleko je to od dobroga, ali opet, morate da imate razumevanje da ste na Kubi. Evo, ovdje izgleda kao da je taksi. Hola, amigo. Quanto costa 10 minutos? Quanto costa? 10 minutos, porque la quiere ir. Around ciudad. Ciudad, sí. A peso. Peso. ¿Cuánto? ¿Cuánto pesos? Bueno, lo damos a 300 si usted quiere, 10 minutos. 10 minutos. 300 pesos. 300. Ok, vámonos. Amigo. Ovo je najstarija crkva ovdje. Glavna crkva, čini mi se. Koliko mogu da ih razumem? Teatro principal. Teatro principal. Principal de la ciudad. Ok. Muy bien. Si quieres tomar mojito y eso aquí, la taberna. Ajá. Vienen muchos extranjeros como usted aquí, ¿ves? ¿Aquí? Sí. ¿Ves? ¿Para la noche? Ajá, toda hora. Toda hora. Este es el puente de Yayabo, mira, del río Yayabo. Ok. De los españoles hicieron. Oh, wow. ¿Tú tienes de tren? ¿Esta aquí? Sí, aquí. Oh. Esa. La estación de trenes. ¿A dónde va el tren? ¿Habana? Ajá. ¿Habana? Habana y de luego también... De nuevo aquí el puente. Aquello es Villa... La Quinta. La Quinta. Ahí abajo, para hacer actividades y eso, cumpleaños. Oh. Allá, todo esto y abajo. Todo esto histórico, todo. Napravili smo lagani tur, da vidimo kako malo izgleda ovaj grad. Evo nas ljudi, ušli smo kao na neki korzo. Pogledajte kako ovo izgleda ovdje. I moramo ovdje da prošetamo obavezno. Znači ovaj gradić izgleda prelepo. Iskreno, kad sam se uputio ovdje nisam ništa očekivao. Ali video sam i više od onoga što sam htio. To možete i vi sa mnom da potvrdite. Pogledajte kako izgleda cool. Šta više, sve ovdje izgleda dosta modernije, na primjer, nego tamo gdje sam bio u Trinidadu. Baš sam se iznenadio, mislio sam da je Trinidad bolji grad, ali ovaj izgleda čistiji, uredniji, bar ovo što sam do sad vidio. Ovo je neki slikar, rekao bi po kipu. Baš stari grad. Ovdje su vjerovatno
prvi ljudi na Kubi došli i počeli da grade. Vidite da je sve kao da ste u Španiji. Imate jako puno kafića ovdje u ovom krugu. Ali mi bežimo od kafića radi muzike. Tražimo eventualno neki restoran, možda da nešto klopamo. Evo ovdje imate kao neku igraonicu za decu. Dosta izgleda moderno. Da, da. Skroz sam se iznenadio što se ovog grada tiče. Ja sam mislio da idemo onako negdje gdje je sve onako zabačeno i gdje nema nigdje ništa, ali iskreno pozitivno sam se iznenadio. Bez pretjerivanja, dobio sam mnogo više od onoga što sam očekivao, ali baš mnogo više. Evo zgrada La Colonia. Wow. Pogledajte kako izgleda dobro. Ovdje vredi sliku uzeti jednu. Evo ga ljudi, našao sam jednu pizzeriju da vidite. Gracias. Rekla je da uzmem Havajana, pizza Havajana. Kaže, to mi preporučuje. Hajde da probam. Atmosfera u ovoj pizzeriji je skroz cool. Chill. Gdje vidite kako izgleda pizzerija. Mislim da sam sve probao. Morske plodove, probao sam govedinu i sad je na redu pizza. Ovo je pizza koju su mi preporučili. Kažu da je najbolja. Sad ćemo da vidimo. Imate luka, sira, ovo je kečap u pokušaju i neka salama, to je to. Jestivo je, što je najvažnije. Pizza je bila, uspio sam da je pojedem. Znači, kubanska pizza. Pogledajte ljudi što ovdje klinci igraju fudbal u parkiću. Da mi stigao sam do neke stare crkve. Kao što možete da vidite, pao je mrak. Meni su rekli da je ovaj grad jako siguran grad. Možda jedan od najsigurnijih što se tiče Kube. I da ne moram toliko da se sekiram. Što se tiče pice, klasična kubanska pizza. Ne bi da je komentarišem, ali uspio sam da je pojedem. To je to. Vište, ja bih trebao sad negdje da krenem prema nazad. Ali znate šta? Šta je zanimljivo? Ne znam da li sam došao iz ove ulice ili iz ove, nisam siguran. Ali možda moram ići tamo ovim putem nazad. E, to je malo zeznuto što ne znam gdje trebate idem. Sreće, uslikao sam ime hotela, tako da mogu da pokažem nekome od taksista kome bude vozio. Ovo mi je zanimljivo kako svi vire kroz prozor kad padne mrak iz ovih rešetki. Kao da su u zatvor. Skroz zanimljivo. Hvala. Pogledajte jednu staru ulicu i vidite kako je put napravljen od kamena. Nećemo ovdje ići, idemo ovdje. Mislim da idemo u pravom pravcu jer vidim zvono od crkve što je pokraj mene. Skroz zanimljiv grad, ali vidite kako se ovo sve stiša, znači nema nigdje nikoga, čim padne mrak. Pogledajte sad kako moraju da uspore, jer ima ležeći policajac, ali momački ležeći policajac. Ako ne stanu skroz, odbit će točak, pogledaj. Zato što ima ovdje jako puno pešaka i turista. I ovdje dole su mi rekli da im je šetalište. To im je kao šetalište uz reku. I onda oni vole tako malo da šetaju. Kad im je leto, kao sad je zima, pa nije toliko popularno. Zima, a svi majice kratke rukava, papučice, šorce.
Ja sam ladno mislio da je ovo igračka. Ali nije. Pravi je. Na trenutak sam pomislio da sam u Havani, ali nisam. I dalje sam u Sante Spirito. Pošto ovakva slika i nešto ovako ima na Trgu Revolucije u Havani. Slika od Che Guevare, najpoznatije komandanta na svijetu. I od Camila Sanfuegosa, desne ruke Fidel Castra. Nalazim se u novijem dijelu Sante Spirita. Išao sam na autobusnu stanicu 7 ujutro, to jest 6:30, da bi uhvatio autobus koji ide u 7 za Varadero. Imate pravo jednom da pogodite šta se desilo, znači autobus uopšte nije došao. Nije se pojavio, nema ga. Tako da sam sad u nedoumici šta da radim, jer danas je subota, jedan jedini autobus koji ide u tom smjeru je autobus u 4 sata za Santa Clara. A zamislite da ne dođe ni taj, jer ja još od Santa Clare do Varadera imam nekih 3 sata, dobrih 3 sata, možda čak i 4. Eno, tamo imate jedan veliki billboard od Fidel Castra i piše Revolucion. I ovdje imate jedan spomenik, vjerovatno za sve pale revolucionare. Ogroman spomenik. Contodos la Victoria. I sa ove strane imate isto billboard od Fidel Castra. Iz njegovih mladih dana pa skroz do njegove starosti. Ne znam da li ste primijetili, ali Fidel izgleda kao ovaj Trudeau kad je bio mlađi. Ljudi, meni je danas fokus samo da se snađem i da odem do Varadera kako znam i umijem. Neće biti lako, vruće je, ne smijem da čekam ovaj autobus u 4 sata, plašim se da neće da se pojavi, a i ako se i pojavi, to je samo do Santa Clare. Opet bi mi pomoglo mnogo, pošto Santa Clara je mnogo veći grad i mnogo više autobusa prolazi, tako da bi bilo dobro da odem do tamo. Ali zamislite ono, čekam do 4 i on se ne pojavi. A sad je 9 ujutro. Evo ovdje vam je radio Kuba. Ali pogledajte, sve u rešetkama. Znači, bukvalno je sve u rešetkama. Hola, una Coca-Cola? Eh? Una Coca-Cola? Entre. Entre? Oh. Gracias. No, gracias de mi vida. Pozvala me žena unutra, kaže. Uđi, sedi. Ali nemam vremena da sedim i unutra je muzika, copyright. Pogledajte ovdje kako su napravili ovaj zid. Jako kreativno. Šta sam primijetio putujući ovako po Kubi? Jako su snalažljivi i od ničega naprave nešto. Naprimjer, kad god im se nešto desi, neki kvar ili nešto, nema kod njih brige, odmah traže neku alternativu. I to mi se jako sviđa kod ovog naroda. Znači, jako su snalažljivi, vjerovatno ih je, ne vjerovatno, nego sigurno da ih je život naterao. Da budu snalažljivi i da moraju da se snađu. Ne znam šta curi, ljudi, ali kiša ne pada, ali od gore curi voda. Da nije iskupatila. Sad ćete imati priliku da vidite kako čekaju u redu ispred prodavnice da bi kupili nešto. Baš jako žalosno i tužno. Ali ovo je, čini mi se, obična prodavnica. Jučer sam vidio ispred pekare, ljudi, kad mi suze nisu krenule. I mladi i stari, i kad dobiju, znači, pecivo, kao da su dobili, ne znam ti ja šta. Kad dođete na Kubu, znajte jednu stvar, da ovdje ništa ne funkcioniše. Ako budete htjeli da putujete ovako kao što ja, dobro se isplanirajte i dobro se raspijte. Ja? Si. Danas se nije pojavio autobus, ja odem unutra i kažem šta se dešava, mislim, nisam se naljutio na njih, ali nije mi sve jedno. Kažu oni, rekao sam da je jako komplikovano da se putuje Kubom, kažu oni meni, pa ti nemoj onda da putuješ. I u pravu.
Nema autobusa, ljudi, ovde. Nema šanse da nađem autobus. Jedini način je možda da uzmem taksi, ali šta je problem? Sad sam pričao s jednim taksistom, zvao je valjda tu kompaniju za koju radi, neće da prime kanadske dolare, a ja više nemam američki. Traži 180 američkih dolara. Ja sam rekao da imam samo kanadske dolare i on je zvao kompaniju i oni ne primaju kanadske dolare. Tako da, ako slučajno budete dolazili na Kubu, možete da plaćate u dolarima, ali američkima. Kanadske vam skoro niko neće da primi, a i ako budu primali, naplatit će vam skoro duplo. Tako da pripazite na to. Hola. ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? No, no, mi hablo poco español. So, yo quiero ir a Santa Clara. Mototaxi Santa Clara. Sí. Este es un youtuber, ¿eh? Sí. ¿Conoces a Cur? ¿Cómo? Cur, que si conoces a Cur. La sale en 6,000 pesos. ¿Cómo? En 6,000 pesos. 6,000 pesos. 6,000. 6,000. ¿En cómo canadiense dólares? Ahí estoy perdido. ¿Cómo está el cambio? A ver si... Cur estuvo aquí. Sí, yo sé. Yo sé. Sí. El modo 25. 25 dólares. $25. 25. En efectivo. Sí. Directo de Santa Clara. Vámonos. Vámonos. Sí. Dime. Ya ha venido otra vez. Ali ovaj čovjek nema ruke i vozi motor, pogledajte ovo. Oh! E, ovo se zove prava avantura. Quanto tiempo tu Santa Clara? Una hora? Hora y tal vez media, hoy media. Ok. Ljudi, ovaj čovjek je šampion, nema ruke, radi. I to vozi motor. I kažu Kubanci neće ništa da rade, evo pogledajte. I onda mi nešto kukamo kao nije nam dobro. Ja nešto kukam, nemam prevoz. Ima prevoz, evo ga, pogledajte. Svaka čast ovom čovjeku, ovaj čovjek me raspoložio da. A 60! Imamo neki sat i pol vremena ovakve vožnje, ali šta ja ću, počela je kiša da pada. Ljubina ispred vozi asfalt i sve ispada iz prikolice i leti mi u oči. Policija. Evo da stigli smo u neko selo. Vajos. E,
se ljudi, zove avantura. Ovo je totalno sve neplanski. Počela je kiša da pada, morali smo da stanemo ovdje. Čovjek prodaje kupus. Neke tikvice. Stali smo ispod ovog krova malo, napravio neku... Lo que es la unidad, el motor. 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 Oh. Más o menos, casi cuatro. ¿Cuatro? Bastante nuevo. Sí. 160, ¿no? Oh. Es chico, es chico. Sí. Esto va y viene y pasa. Vamos a ver de aquí a Santa Clara cuánto me cae. Feel it. Vámonos. Čovjek nam dao krov, sakrijemo malo kiše, idemo dalje. Hospital. Paterno. Paterno. Za malo. Santa Clara, 65 km. Au. Već se vozimo jedno 30. Pogledajte ovdje cestu, znači bukvalno moramo da vozimo 2 km na sat. Sva je ispucala, ovdje nema kuće, šuma i banane. Mucho bananas! Rekao sam burazeru da stane, nisam više mogao da sedim. Otkazale su mi noge, tamo smo naišli na put. Znači, užasno je bilo, skakanje. A ovaj motor nema nikakve amortizere. Razvalio mi je nog. Razvalio. Da mi je neko rekao da ću da se vozim motorom po Kubi, nema šanse da bi mu vjerovao. A još manje bi mu vjerovao da mi kaže da ću da vidim čovjeka koji nema ruke, a vozi motor. Moram vam priznat, ljudi, da je ovaj čovjek meni ulepšao dan. To jest, totalno mi je... Kad sam vidio njega, onako nasmijanog i da radi i pozitiva i još vozi, baš je imao nekog dečka da poveze. Totalno sam se ono zapitao šta ja kukam što nema fucking jednog autobusa ili što nije došao. Čovjek nema ni jednu ruku i opet eto, radi, bori se. Stajimo. Vamono. Opa. Ovo je jedan farmer sa radnicima, ali zanimljiva stvar je ovdje, na primjer, ljudi čekaju na autobus i ako ne dođe autobus, oni ustopiraju ovako traktor, kamion, bilo šta, da ih preveze. Ali ovo je definitivno farmer sa radnicima. Ovdje je jedna farmerka, to je sve. Traži. Pero
tal, compañero? Muchachos, que agüita vamos a dormir. Sakrili smo se na jednu autobusnu stanicu. Čekaju ovi ljudi autobus, nema ga satima, kaže. A i oni preko puta. Ovaj burazer samo kuka da mu je hladno. Dođi ti u Kanadu. Ovo je to u curi što piče. Znači, ne osjećam noge. Rekao sam burazeru da stane, inače ću pasa motora. Sam ću se prevrniti nazad. Makar stao u balegu od konja ovu. Ali morao sam da stanem. To jest morao je da stane, inače bi se prevrnuo na leđa. Nisam više mogao da izdržim. Kako su mi se ukočile noge, ovo je strašno. Svaka čast on čovjeku. Koliko radi, šta radi. I što je najjače, on sad mora da ide skroz nazad. I tražio me samo $25 za ovo. Mislim da morat ću da mu dam više. Nema tu priče. A to sam tako gledano? Migo? Si, me... Para tu? No? Me he mojado dos veces, me he secado, me he vuelto a mojar. Sí. No, ya, ya. Para ti. Yo. Si. Sí. Vámonos. Zvanično ulazimo u Santa Clara. Uspjeli smo, ljudi. Havana, Varadero. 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 Taxi. Taxi. No. ¿Cuánto? ¿Cuánto okay, cuesta? Hablar con amigo. Okay. Un intermediario. Para tú. Oh, gracias. Mira, es, no te hace falta ya. Sí. Vamos. Vamos. Varadero. Okay. Varadero. ¿Cuánto? A ver, sale 30 mil pesos. ¿Dólares? Dólares. Es lo que tiene canadiense, ¿eh? Canadiense. Yo tengo americano y varadero y hotel. Ah, bueno, yo varadero. ¿Me pagan varadero? Sí. Varadero. ¿Yo pay en varadero? Pay en varadero. Okay, let's go. ¿Cuánto dólares? 150. 150? Yeah. Hotel, casi. Only you, taxi office, in free hour, you stay in your hotel en varadero. 150. 120? No. Mira, today is 23 de diciembre, tomorrow 24. Tu Varadero is impossible take care of the person to Santa Clara. It's only you go and come. I live. No, here. Okay, I go. Okay, let's go. Let's go. Oh, mucho gracias. Gusto. Gracias, buen viaje. Okay. Well, gracias por No problem. Puedes preguntar ahí. Sí, primera, sí, ¿por qué? Permiso. Hay que mirar para abajo. No se puede meter en el agua.
kako da uđem u kiću? To je por aquí. Mira, pasa los pies ahí. Ahí. A los cubanos ahí, ahí. Pasa los pies ahí. Aquí, aquí, mira. Ahí, oh. Así mismo. Imagínate tú, mi amor. No miras para abajo. Él quiere preguntar ahí. Pregunta, ¿qué quiere saber? A ver si hay audio o algo a sorprender a Natanza. Para ver. ¿Eres extranjero? Para aquí. ¿Tú lo vas a acompañar? No, llevo. Coge por aquí, al final de azul. Gracias. Nema autobus danas, tek sutra. Ali neću da rizikujem ništa. Našao sam taksi. 150 američkih dolara me traži da me odveze do Varadera. Nemam izbora. Jednostavno. To je tako, ovdje na Kubi. To je to. Kubo! Ne smije se ovdje da se šeta. Daj mi prvom ja. Hola. Hola. So, is 150. 50, sí. America. But in this moment, you it's possible you pay 30 here and 120 in Varadero. Yeah, but no tengo americano aquí. Yo tengo americano in my hotel. Canadian here. Canadian aquí. Yeah. 40 canadienses. Here. And 130 American in Varadero. ¿Cómo van todos? 120 en Varadero. No, 120. Okay. Yeah. Te va a ser 120, ¿viste? Ahí está. Vale. Ah. Hola. ¿Hablas inglés? No. Cojones, ni pinga. Vamos entendiendo un poco ya los cubanos. Gracias, amigo. ¿Cómo te llamas? Ángel. Ángel. Última. Posledni. Zadnji sprat, a nema lift. In case. A sube para arriba para la azotea. Oh. Yo tengo que ver en el agua. A ver que viene el agua, tengo que subirla de arriba, ponerla en el otro pan. Ay, mañana. Eva. Gracias. Gracias, amigo. Nisam ništa kupio, nisam znao da će čovjek da me zove unutra. ¿Cómo te llamas? Para bebé. No, chico, no. No, no, para bebé. Lian Samuel. Samuel. Un añito y 4 meses. Cuidado de la compra. No la devuelvo, ¿eh? ¿Tu papá? Ven, dáselo a mamá. Mamá. Ven. Llama a mamá y dáselo. Vos ćemo on do Varadera. Ali došao kuć po ženu i malo da idu s njim. ¿Y cuánto costa? Están en 8 o en 10 mil americanos. ¿Mil americanos? 8 mil. 8 mil. $8,000 košta stan sa 4 sobe. Dobro, jeste da je na Kubi, ali... Jedino što su njihove plate $12, 10, 12, 15 dolara. Sve ovisi košta i nema lift. I na posljednjem spratu. Pogledajte kako su svuda rešetke, znači, i oni se svi zaključavaju baš do brane. Vjerovatno ima jako puno krađa i provala. Oni nemaju puno, ali evo, ovaj dečko je sad pokazao da imaju dušu. Znači, nije hteo da ga sačekam u autu, rekao je unutra da uđem. Ponudio me s vodom jer nema ništa drugo. Imaju dušu, to je najvažnije. Thank you.
stvar, šta mi je žao, mogao sam da stanem na Trg Revolucije u Santa Clari, ali nije mi to palo na pamet da ga pitam, samo da stanemo na brzinu i da vidim, jer sam ono bio u fazonu samo da nađem prevoz za Baraderu. To je jako velika šteta jer Santa Clara je sahranjen Che Guevara i... Che Guevara je sahranjen Che Guevara nakon, mislim, nekih 20 godina su našli njegove kosti i sahranili su ga tamo i ima ogroman spomenik i trg i hteo sam da odem tamo jer jednostavno ne možete da dođete u Santa Clara a da to ne vidite, ali eto, meni se ovako sve izdešavalo, da sam krenuo jutro su 7 sati i da sam imao malo bolji plan, vjerovatno bi to stigao da vidim, a i sad mi ovaj dečko kaže, trebao si da mi kažeš, ja bi te odvezao tamo, sačekali bi te kao 15-20 minuta, pola sata, nije big deal, nije big deal. Možda neki drugi put, vidjet će. Ništa, bit ćemo sad za Varadero, imamo neki 2 sata vožnje i to je to. Papa, sei tu? Sei tu? Gracias. Pues mi número para cuando va a venir a Cuba. Cuba, sí, por supuesto. Guárdalo ahí, me escribe. Ok, gracias, amigo. Todo bien, me llama. Sí, ok. Adiós, buen manejar. Taxi.